Максима Люди, маме Феликс, с моим днем уже скачем. Добрый день, мы полу. Пишите, а? Мы полу крыла. И от прилеки за 14 дана, напишите вам в комментариях, мы долго за сколько мне радилен. Да, послушаем, люди, маме Феликс, с моим днем уже зашли мои новые видео. О, то есть, о, овештение брой 2. Da, drugo je, ovo je vrlo važno uveštenje. Od prilike za 14 dana mi je rođendan, napisat ću vam u komentarima, provjerit ću. Mislim da mi je u srijedu rođendan. Ok, vidjet ću. I za 13. Ne znam ja. I eto, i da. Ako do kraja decembra, to je kraja ove godine, ne stignemo bar do 50k brišen kanal zbog konkurenta, zbog saba, zato što uopšte nismo popularni. Neko stigne za 100k do, za godinu dana, a mi smo, a moj kanal je tek za godinu dana, znači 10 mjeseci. Snimam i bukvalno, eto, do kraja decembra, to je to. Ako ne stignemo do 50 subscribera, to je to, ljudi. Kanal više neće postojati. I eto, najsre ćemo stići da bi kanal ostao. Ja sam bio jako srećen zbog svog kanala, ali šta će mi kanal ako nije, ako za godinu dana neko stigne do 100k, do 100.000 preplatnika za godinu dana, a mi nismo stigli ni do poli, ni do 50, znači stvarno. Ja imam tek 34, 37, nešto. I eto, to je bilo to, nastavno se svidio video, ako jeste... Ok, ne morate mi da lajkujete. Subscribeujte se da bi kanal ostao. Znači još 2 mjeseca. Malo više toga. I... Znači ako ne stigne do 50 subscribera, brišem kanal zato što smo mnogo nepopularni. I, eto, subscribeujte se da bi kanal preživeo nas, ok, šta ima da vam se svidi ovdje i ćao!